Trojica mladih glumaca nasmejali su pirotsku publiku izvođenjem komedije Boje šteka. Kroz ovu predstavu prikazali su i težak život trojice ljudi koji su ostali bez posla. U suštini sve što smo radili na sceni i sve što deluje da je ozbiljno ili da nije ozbiljno, to je zato što ovaj, sve to je u svrhu i funkciju komedije. Tako da, ovaj, tako, da. nije ovo samo puka komedija, ovo je komedija koja kotrlja kamenje. Tako, ali u suštini ozbiljno je u onom smislu da samo tri outsidera koje su ostale bez posla moraju da se okrenu u kriminalu da bi preživeli. Da. Prosto samo u mi startu. Mislim, ne moraju, ali oni su A, to smislili. Kao da. to im je najlakše. Da. Tako da, prosto, mi smo hteli kroz eto komičan taj prikaz da pokažemo tužnu tih sudbinu te trojice ljudi. Nama je prvo drago što ste nas pozvali na vaš divni festival, drugo što smo ne, mi, eto, ovaj, uspeli da vas nasmejemo, da vam se dopadne predstava, tako da nama je, nama je drago, mi uživamo da igramo u Kažu da se i privatno druže i da neretko improvizuju tokom samog izvođenja predstave. Sve u svemu je, baš mi je drago što smo se prosto pronašli, prosto smo se tako uvezali i hvala Bati Karadžiću što nas je pozvao i Slovenku Saletović koja je reizražirao ovako lepo predstavu i tako da Idemo ka vrhu. Tako, ali pritom ovo zna da bude nekad i mač sa dve oštrice, zavisi od improvizacije, od nadahnuća, od ovaj trenutka, tako da nekad znamo da budemo malo više opušteni, pošto smo privatno se znamo, pa ali dobro, neko smo sad naučili kroz igranje da zategnemo stvari, ako krene negde da popušta, da se skupimo i da onda gruvamo još jače. Slušamo se, slušamo da, se, prosto, da, to je, to je neke... stvar profesionalaca koja <laughs> <laughs> koj mi gajimo. <laughs> dakle, <laughs> da, Đorđe jo ima ovaj, ovaj moment kad treba se smenati. <laughs> Zadovoljni su reakcijama pirotske publike i očekuju da i narednih godina učestvuju na reviji predstava malih formi koju organizuje Narodno pozorište Pirot.